I pozdrav ljudi, ja sam Sakredo i danas ćemo igrati Minecraft Surrogates na Badlineu. Mapa je Alaskan Village i ići ćemo na, koja je ono tamo ruta, nisam siguran, West, ja nisam siguran, nije West, nego je, ne znam, jeste West. Znači na West rutu, jer tamo znam dosta tier tola i danas sam pripremio neku temu, a to je moj Winter Edition skin. Znači, napišite vi u komentare da li vam se sviđa ovaj skin koji sam ja editovao. Sigurno ga sad ne vidite dobro, ali sad ću vam ga pokazati detaljno. Izvinite i nemojte mi zamjeriti zbog mog slabog kupljenja, to jest ne slabog nego sporog. Znači nisam navikao brzo da kupim, ako mi je mali FPS dok rekordujem. Znači koliki mi je FPS 44, nije 40 nego 40. Gramatika na prvom mjestu. Šalim se malo. Znači, moj Winter Edition skin, evo vidite, official skin, samo Winter Edition. Znači ja sam ga sam pravio, pa vi u komentarima napišite da vam se sviđa ili ne. Oh, nice. Pa vi u komentarima napišite da vam se sviđa ili ne sviđa i ja ću koristiti. Pa ću, kad prođu ovi novogodišnji božićni praznici, skloniti i uzet ću pravi official. I da, tako, i želio bih još nešto da vam kažem, a to je za prošli klip. To je da, dosta podrške u prošlom klipu, znači hvala. I, znači hvala vam na 18 lajkova i na 3 dislajka. Znači, dislajkovi najbitniji. Znači, šalim se ljudi, ali stvarno nepotrebno su ta 3 dislajka, ali nema veze. Tako mora se malo, ali dobro. I 18 lajkova, znači to je dovoljno. Znači kao što sam rekao u prvoj epizodi da ako sakupim 20 lajkova snima novu epizodu, sakupio sam 18 i to je dovoljno i zadovoljan sam tim. Tako da vam mnogo hvala. I na ovom epizodi pa isto tako bi želio, isto tu da negdje. I da, želio bih se zahvaliti na 22 suba i na 147 pregleda. I još nešto da kažem je da ću snimati sa prijateljima. Nice, šta mi se chestplate i tier toolima. Znači snimat ću sa prijateljima i tako dalje. Znači u prvoj epizodi sam rekao šta ću sve snimati. Da, to je to što sam imao da kažem. Jedno još ima što da kažem je da se obazirem na game. I da, intro ću verovatno kupiti od Chicken Designa. Od Chicken Designa jer mi je on omiljeni dizajner. Ne, intro maker na Balkanu. Prvo mi je friska pa i onda, ali dobro, nebitno je to sada. Sad se obaziram na G, nice, bučni su napalile. Idemo na ovaj ovdje tier tool. Jednom je ovo FPS, da, uvek ovdje failan. Froze. Kao što sam rekao da smo ekstra stekovi. I što sam ja htio da vam kažem, znači, bit će svaki dan uploadanja i snimanja ako na ovom klipu pokažete support da dobijem oko 20 lajkova, 20-25 maksimalno, znači toliko bio sreće kad bi imao 25, bio bi daily upload ako bi imao 25, ali to ne zavisi od mene nego od vas, tako da pružite malo podrške i nova epizoda. A inače nisam snimao, nisam snimao 7 dana, jer sam čekao lajkove, ali dobro, odlučio sam da snimim klip zbog, jer ja uživam dok snimam, tako da nisam mogao da čekam. Da dođem do 20 lajkova. Kako sam mogao sam jednostavno buda da dođem. Jo, kako.
Znači nisam mogla da čekam do 20 lajkova, a već smo imali 18 i hvala vam svim tim komentarima. To, sraz. Hvala vam svim tim komentarima. I da, to sam htjela da vam kažem. I da, zaboravio sam u prošloj epizodi da vam dam IP i teksturu, ali u ovoj epizodi ću vam dati. Dat ću vam teksturu, a tekstura je Solar Flare. Znači, ekstra tekstura, meni se jako sviđa. Idemo da ubijemo, da pokušamo da ubijemo ovog lika. Neću džabe da idem. Znači da bude džabe fail record. Ja da provjerim ovaj double tier tu da li je luta ili nije. Pa da idemo, ako nađemo još malo armora da idemo da ga ubijemo. Gdje je ona sad, evo ga, luta. Pa ne veze. I da ima to deathmatch. Znači ovdje se sad približava kraj epizode. Recimo sve što je vezano za epizodu. I da, još nešto htjela vam kažem, a to je... šta sam vam htjela? A ne znam. I vjerovatno čujete po mom glasu da sam promukao. A to je, ne znam zašto. I pokušat ću da češće objavljam klipove jer zbog škole, znate, već uveli koje je škola, sad će polugodište. Znači sad škola traje tako da moram malo se obazirati na školu, tako da će klipa biti u nedelji po svaku nedelju po 2-3 ili 2-3 klipa u nedelji. Op. Op, op. Op. Znači ovdje završavam, ovdje završavam epizodu. I to je bilo to, ljudi, od ove epizode. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, bacite like, share i subscribe. I vidimo se u sljedećem klipu.